Pozvamo i Dragan se svetlosti. Ovako, pošto vidim da, pre svega, nadam se da ste svi super, da ste raspoloženi, hoću sada da vam saopštim nešto, a to je sledeće. Znači, vidim da nema svrhe više da se borim protiv vaših mailova koje non-stop šaljete i pitanje i to, tako da hoću da vam kažem da sam sada odlučila i da ću, evo, koliko god mogu, znači koliko god mogu odvojiti vreme u toku nedelje da pravim vide koji će biti striktno isključivo i samo odgovori na vaša pitanja. Takođe ću te vide da postavim na poseban kanal, to ću vam sve objasniti, jel, potom koji još tu hoću sad da razrešim nekih par pitanja, ali naravno svakako će biti na mom glavnom kanalu, znači Ratnice svetlosti i ti videi. Znači kako god, od sad pa nadalje krećem i pravit ću videe koji će biti samo, znači neću raditi uživo Google Hangouts, znači live, zato što su ti videi predugi, jer to sam ranije radila, znači ono uživo i onda bude, ne znam, ono 10-15 pitanja u jednom videu, tako da je to previše. Sada hoću da to bude jedna kratka forma, da vam ne bude dosadno i da prosto ono svako ko je pitao da dobije svoj odgovor. Tako da znate da sad slobodno, evo, znači primam poruke na forumu, primam ih privatne poruke na YouTube-u, primam ih na mail, znači kontakt@ratnicisvetlosti.com, možete šaljete i isto tako i na Face-u, doduše na Face-u mi najmanji broj ljudi tamo šalje, uglavnom mi šaljete znači na forum, na mail i na YouTube. Tako da, eto, krećem sad sa odgovaranjem, znači nadam se da ćete biti happy sada. Znači, kažem, koliko god budem imala vremena da za te videe da vam odgovaram, ja ću to da učinim i, i to je to. Znači, idemo sad na prvo pitanje. Znači, koje sam dobila na forumu, kaže ovako: Dragovina, prvo želim da ti kažem da si super, odlično deluješ na mene, pratim te skoro svaki dan na YouTube, slučajno sam nedavno naišla na tvoje klipove, za mene je to super otkriće. Ja sam jedna od onih anksioznih osoba, okej. Živim sa tim dugo, nekad mi se čini otkad znam za sebe. Neću ni pisati koliko je to teško. Okej, znači samo sad, u startu samo da kažem nešto, pazi oko, kad kažeš, ja sam jedna od onih anksioznih osoba. Živim sa tim dugo, nekad mi se čini otkad znam za sebe. Znači, ovo mi zvuči kao ono klasično, i znači, ne kritikujem te sad, nemoj to sad da primaš lično, znači, ovo je sad sve radi isceljenja. Čim kažeš to, ja sam jedna od anksioznih osoba, ti sebe, ono, stempuješ, znači, potpuno stavljaš etiketu na sebe i ti jesi takva i to jesi ti i amin. Živim sa tim dugo, nekad mi se čini otkad znam za sebe. Znači, to je bukvalno kao tvoja, ono, tvoj demokles iznad glave, tvoja loša sudbina, tvoj teret, tvoje ovo, tvoje. Znači, skroz imaš taj negativni stav prema tome da si ti žrtva i da nemaš dovoljno moći u sebi i da tebe ta bolest, jel, bolest, da tako nazovemo, problem, šta god, razdire, uništava, ono, smeta ti, znači, totalno, ono, imaš neki, kako da kažem, lošiji život nego što bi imala, da to nije u tvom životu. Znači, to ti je klasična greška u startu. Nikada ne treba da se postavljaš na taj način. Jer ja znam da si ti to meni napisala da bi mi objasnila o čemu se radi. To je skroz ok, ali samo ti kažem, znači, nemoj to čak ni da misliš. A kamo li da o tome na taj način pričaš, recimo, sa drugim osobama i šta ja znam, da te bukvalno ceo svet posmatra i na taj način. Znači, to što manje, ako pomisliš, odmah nekako preformuliš i u pozitivno tu misao. Znači, jednostavno, vidi sebe suprotno skroz od toga i nemoj da se poistovećuješ sa tim. Zašto? Zato što je svaki problem, svaka tuga, svaka nesreća, sve ono što nam, bilo koji problem da nam se dešava, koji nam ide na živce, šta god da nam smeta, bolest, fizička neka, šta god to bilo, to je jedino isključivo i samo posledica. Znači, to smo utvrdili. Linkovaću ti ovde par videa u vezi toga da pogledaš, nije bitno šta je u pitanju, koji problemi, koja je bolest i koja neželjena stanja, jer ovo jeste jedno neželjeno stanje, znači pogledajte videe, znači ovde, zato što sam dosta govorila o tome ranije. Znači, šta sam ti rekla? Znači, ništa, jednostavno,
nemoj sebe da sagledaš tako i nemoj da govoriš o sebi na taj način, jer time još više utvrđuješ to nešto. A to neželjeno stanje je samo posledica, znači, tvojih misli od ranije. Jer to je sve iluzija, to nije tako. Ti u sebi moraš da znaš duboko da ti zaslužuješ mnogo bolje, da si ti rođena, da imaš prava na sreću, da imaš prava da imaš predivan život, da je jednostavno to moguće za tebe. Da je to moguće za tebe. I da uvek imaš to negde na umu, znaš da ne gledaš sebe tako snishodljivo kao jao, jadna ja, imam problem taj i taj i nema mi leka, drugi ni ne znaju kroz koji ja pakao prolazim, ovo je strašno, bla bla bla, i da tako plivaš u tim mislima. Ne, nego preformuliši to sve na pozitivno, na ko ugledaj to neko svetlo na kraju tunela, zašto se ovo meni dešava. Znači, uvek se fokusira na taj uzrok, a ne na posledice. Jer sve što sad vidiš oko sebe, fizički, znači, ispred tebe, situacije, neželjeno stanje, to su sve posledice. To nije realnost, to je samo trenutno stanje koja je posljedica tvog razmišljanja iz prošlosti. To znaj, ono, umemoriš i od sebe. Znači, prva stvar koju sam ti rekla, nikada, znači, iako osjećaš to, boli te, šta god, osjećaš te loše, ali nemoj sebe da plasiraš u ovakvim rečenicama. Znači, ti nisi jedna od anksioznih osoba i ti ne živiš sa tim i, znači, batali to sve što si napisala. Nemoj da imaš takve misli. Dalje, kaže, neću ni pisati koliko je to teško, naporno, s tim ne želim da te zamaram. Verujem ti da je teško, jer svi mi imamo neke naše sranja, znači, koje nas opterećuju i neke naše boli, neke naše, znači, potpuno te razumem. Moje pitanje, na koji način da radim afirmacije? Za sad ih čitam ispred ogledala 2 puta na dan. I da li imaš da mi preporučiš neku knjigu za socijalnu anksioznost? Pazi oko. Imam da ti preporučim gomilu knjiga, mogu da linkujem ovde opet, znači, moj video sa knjigama gde preporučujem knjige koje su meni mnogo značile, zato što, znači, ne moraš toliko da se fokusiraš na to kao socijalna anksioznost, znači, sve ono što ti ne prija, a želiš da promeniš, možeš da pronađeš u ovim knjigama, u knjigama Louise Hay, u knjigama Abrahama, znači, vidjet ćeš u tom videu, jer je u suštini... To je to glavna stvar koju ljudi moraju da shvate u vezi bolesti, da bolest nije nešto tamo što zakačiš, prolaziš pa zakačiš pa ti se desi, nego je to nešto što si sam stvorio, a stvorio si svojim negativnim mislima. Znači, ovde se sve se vraća ovde se sve stvara i tu se sve završava. Kapiraš? Znači, to je ona najbitnija stvar koju mogu ti kažem, a to je da shvatiš da ti imaš moć. Kapiraš u sebe, da promeniš svoju situaciju. Tvoj stav je nešto što te potpuno određuje ono od glave do pete. Znači, ti moraš da promeniš svoj stav. I ne možeš da očekuješ nikakvu magičnu afirmaciju ili magično nešto, neka čarolija koja će sada tako ono, puf, i nema toga. Ne, nego ti moraš da se potrudiš, razumeš, da to promeniš, da promeniš svoje misli. Jer time menjaš svoju svest, menjaš situacije koje ti se dešavaju i svi problemi, puf, nestaju posle određenog vremena, kapiraš? Ali ti moraš da uložiš svoj trud. Što se tiče afirmacija, na odličnom si putu, znači, afirmacije su, ja sam krenula sa afirmacijama na početku i stvarno su mi ono promenule. To je početni korak koji ti menja tvoj način razmišljanja. Prvo moraš da kreneš da menjaš misli, a to radiš afirmacijama. A pošto smo mi navikli na negativnost, afirmacije su prosto kao ono, kako da ti kažem, kao pokvarena ploča. Znači, ponavljaš ih i ponavljaš i sam sebi ispiraš mozak, jel? Na pozitivno. I to je odlična stvar. Kažeš da radiš ispred ogledala, to je još bolja stvar. Sve afirmacije koje radiš ispred ogledala su 500.000 puta moćnije, zato što gledaš sebe u oči i totalno imaš taj pričaš sa sobom. Znači, kako ti kažem, ogledalo duše, znači oči, mnogo je veći značaj, mnogo ako ima na težini kada gledaš sebe oči, kada to govoriš, te pozitivne stvari. I nekako poveruješ više nego kad, ne znam, samo pišeš ili šta znam. Ja sam, recimo, počela tako što sam pisala, ja nisam mogla da ja stanem prvo ispred ogledala. Tako je super taj nivo na kojem si trenutno, samo nastavi. Kažeš da radiš 2 puta na dan, znači možeš da radiš 100 puta na dan. Što više, to bolje.
što više to bolje. Zato što kažem ti, i to uvijek ja govorim kad pričam o afirmacijama, da ljudi moraju da shvate da afirmacije nisu nikakva magija, ništa, ono nešto čarobno, koje sad tako kažeš, ne znam, napišeš 5 afirmacija, razumeš i kao, jo, sad će im biti super, ili ne znam, kažeš 2 puta dnevno na ogledalo, ja sam ovo, ja sam ono i bit će mi super. Nije u tome stvar. Ja se izvinjam. Znači, ti moraš da, kako da kažem, da u sebi odlučiš duboko i da kada radiš te afirmacije, da svu svoju snagu fokusiraš, svo svoje verovanje, svo svoje želju, žudnju za tim zdravijim stanjem, za boljim stanjem. Znači, sve onako da utisneš u te afirmacije, dogovoriš i da stvarno poveriš da ti to može pomoći. Što više, znam da na početku ne možeš odmah tako, jel, naravno, ali da budeš uporna u tome i da se što više unosiš, da tako kažem, u te afirmacije dok ih govoriš. Znači da, ne znam, ako kažeš, na primjer, moja omiljena afirmacija kada se osjeća nešto anksiozno i kada ono mi se poremeti moj flow dobre energije i vibracije, ja volim da kažem Luizinu afirmaciju: ja sam savršeno zdrava, bezbedna i sigurna. Obožavam tu afirmaciju, ta me afirmacija ono, pš, znači, smiri me u sekundi. Ali kada ja to govorim, ja prosto svaku tu reč ja osetim tu energiju, osetim to stanje zdravlja, da sam ja zdrava i da je to moguće i da ja jesam zdrava i da osjećam to zdravlje. I da ja jesam, kada kažem, ja sam bezbedna, da osetim onako, ja na primjer vizualiziram u svojoj glavi ovako jednu zelenu, vrišteće zelenu, trava zelena, ono kao boja, auru oko sebe, koja onako prosto ne dozvoljava ništa, nikakvi tamni zraci ili bilo šta, nešto, neke opasnosti ili drugi ljudi nedopronamerni ili šta god, čega god da se bojim, ne može da prođe kroz to. I ja to zamislim kada to kažem, ja sam... ja sam savršeno zdrava, bezbedna, znači to kažem bezbedna, onda zamislim tu svetlost i sigurna. I osetim to, osetim tu sigurnost, osetim da me univerzum čuva, da se brine o meni, da stvarno je sve okej, da ono... Ali znači, to ti kažem, ne može samo, ja sam zdrava, znači, kapiraš, ti moraš, zato se ono, kada, na primjer, imamo onaj video gde se to objašnjava, ili ne znam, negdje sam rekla, da kada smo ono besni, kada smo ljuti, kada smo tužni, kada se svađamo s nekim, sve rečenice koje tada izgovorimo imaju ultra nateženi. Zašto? Zato što su obogaćene emocijom. Jer ta emocija je ono što daje afirmaciji snagu. Kapiraš? I što ti menja tvoje životno iskustvo. Znači, što više emocije uneseš u tu afirmaciju dok je govoriš, to bolje. Imaćeš brže rezultate, bolje rezultate i ono kao, brže ćeš se bolje osjećati. Znači, kada govoriš te afirmacije, što više možeš puta na dan, to bolje, naravno, ali još važnije od toga jeste da da u njih utisneš jednu pozitivnu emociju, onako da si sigurna, da je sve okej i da si bezbedna i da si sigurna. Super afirmacije za to, imam toga i na sajtu, samo ne znam, mislim da imam i u nekim videima, pokušat ću da pronađem i da ti to postavim ovde u link sa strane, da pogledaš. Uglavnom, ono što je kod anksioznosti, to je to da si ti, da se osjećaš, znači, nesigurno, da se osjećaš da si izložena, da se osjećaš tom, da imaš stalno taj strah od ljudi. Uglavnom su, znači, ljudi koji su mi se javljali su govorili, znači, o tom strahu od ljudi. Najbitnije je da govoriš sebi da si bezbedna, da zaslužuješ da si srećna i da zaslužuješ da veruješ životu. To govori sebi, to je vrlo, vrlo moćno. Zato što apsolutna istina jeste da smo se rodili potpuno bezbedni, sigurni i da nas univerzum obožava i da imamo potpuno prava da budemo srećni i da imamo svo izobilje i emocionalno i nemam pojma materijalno i kako god, da imamo savršen život. I to nekako pokušaj sebi da uvrtiš u glavu, da je to stvarno istina. Da veruješ životu da će te uvijek zaštititi, da ćeš uvijek imati dovoljno, da ćeš uvijek imati dobre iskustva i tako dalje. Znači, kažem ti, meni najmoćnija afirmacija jeste, to je sam savršeno zdrava, bezbedna i sigurna, sve se dešava u moju najveću korist. Ja verujem životu, hvala ti, živote. Znači, da voliš sebe, to je takođe bitno.
ljubav prema sebi, znači o tome imam video, playlist, o tome možeš slobodno to da pogledaš. To je vrlo, vrlo, vrlo bitna stvar i vrlo povezana stvar. Znači, u suštini, nemoj da se dičiš sa time kao da je to neki orden koji ti nosiš i tvoje obeležje da si ti jedna od anksioznih osoba, znači to pod broj jedan. Ne, ti si potpuno jedna ležerna, slobodna, lepršava osoba, lepršavog karaktera koja može ide gde hoće, da priča sa ljudima koliko god hoće, koja je komunikativna, koja može da priđe ljudima, da govori sa njima, koja može da traži za sebe, znači tako vizualiziraj sebe u takvom nekom svetlu, znači sve ono kako ti negativno razmišljaš, vizualiziraj i piši afirmacije koje su potpuno suprotno od toga. Kapiraš? Znači ti najbolje znaš nego sada da ti ja pričam neke moje tripove i afirmacije. Sve ono, znači kao što je Leci rekla u njenom videu, sve ono, to je savršeno, znači super vežba Luiz, sve ono što misliš negativno, ili sve ono što misliš, napiši na papir, kapiraš, napiraš na parče papira. Ja sam anksiozna, ja sam ovo, bojim se ovog, bojim se onog, bla bla bla, ovo sam nesigurna, plašim se da ću oplašiti, znači sve to napišeš, kapiraš, i onda sa strane sve to što si napisao, ako pročitaš, nema veze, kako god to zvuči strašno, znači pročitaš i pored na papiru napišeš sve to samo pretočeno u pozitivno, kapiraš? To je nešto što će ti super pomoći i pomoći ti čak da izađe, znači na površinu nešto što nećeš tebi možda čak ni da priznaš ili možda nisi ni svesna i tako da i tako da. Znači okreni se ka sebi, u tebi je odgovor, uzrok je u tebi. I nema tu nešto, znači to moraš da, to isto moram da ti naglasim, a to je da nema tu neke čarolije, nečeg čarobnog i misterioznog samo za one ljude, specijalne ljude koji su anksiozni. Ma kakvi, ti se uopšte ne razlikuješ od mene, ne razlikuješ se od ovog tamo ili od onog tamo, svi smo mi isti, kapiraš? Nije uopšte bitno šta ko ima kakav problem. Uvek važe ta neka generalna pravila, znači voli sebe, traži odgovor u sebi, traži uzrok, znači ne s polja, nego u sebi, sve se nalazi u tebi, voli sebe, afirmiši, kažem ti, sve ovo što je negativno, prebaci u pozitivno, afirmiši to, ponove, moraš imati tu volju da ti bude bolje, znaš, jednostavno to je ono što je po meni presudno, ta volja, sad hoću mi bude bolje i ne interesuje me ništa i ne interesuje me niko i šta god ako kaže, piše ili smatra, brišem, to ne interesuje me, ja hoću mi bude bolje, spremna sam da učinim sve što mogu da mi bude bolje. To je to, znači ne bi ti ništa rekla dalje, hvala ti puno što si se javila i svima vama što mi pišete, evo, znači ponovo vam kažem, pokušat ću koliko god mogu da odgovaram na vaše pitanja, šaljite mi, znači, na forum, na privatne poruke, isto tako na YouTube, na privatne poruke, šaljite mi na mail i eto, koliko god možete, budite ono kao sažeti, ako je u mogućnosti. Ja se trudim, eto, koliko god budem mogla da svakome odgovorim i to će sve, znači, biti putem videa, jer moja namera jeste da ne odgovaram svakom od vas puno osobe, niti imam vremena, niti želje, niti strpljenja za to, nego ovako, znači, da napravim video koji će koristiti mnogo više ljudima nego sad samo jedna osoba da to pogleda, kao što sam i govorila ranije. Puno spazno, znači dođite na sajt, dođite na Face, pratite me Google+, Twitter, bla bla bla, znate već i sami. Ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!